Knjiga o Ruti, prva glava. Ruta odlazi sa Nojeminom u Vitlejem. U ono vreme kad su sudije upravljale, nastade glad u zemlji. Neki čovek iz Vitlejema Judinog ode sa svojom ženom i svoja dva sina da živi na Moavskim poljima. Taj čovek se zvao Elimeleh, žena mu se zvala Nojemina, a sinovi Malon i Heleon. Oni su bili Vitlejemci iz Vitlejema Judinog. Stigoše na Moavska polja i tamo se nastaniše. Potom umre Elimeleh, muž Nojeminin, i ona ostade sa dva sina svoja. Oni se oženiše Moavkama. Jedna se zvala Orfa, a druga Ruta. Poživeše 10 godina. Potom umreše obojica, Malon i Heleon, tako da žena ostade bez dva sina svoja i bez muža svoga. Tada se ona podiže sa snahama svojim da se vrati iz zemlje Moavske, jer je bila čula u zemlji Moavskoj da je Gospod pohodio narod svoj i dao im hleba. Ona izađe sa obe snahe svoje iz mesta u kojem su živele. Krenuše putem da se vrate u zemlju Judinu. Tada Nojemina reče obema snahama svojim: idite, vratite se svaka u dom majke svoje. Gospod neka vam bude milostiv, kao što ste vi bile pokojnicima i meni. Neka vam Gospod dodeli da nađete spokojstvo svaka u domu muža svoga. Potom ih izljubi i one glasno zaplakaše. One joj rekoše: ne, nego ćemo ići s tobom u tvoj narod. Nojemina reče: kćeri moje, vratite se, zašto biste išle sa mnom? Zar ću još imati sinova u utrobi svojoj da vam budu muževi? Vratite se, kćeri moje, idite, suviše sam stara za udaju. Pa i da kažem da se nadam da ću se noćas udati i da ću roditi sinove, zar biste ih čekale da odrastu? Zar biste zbog njih bile neudate? Ne, kćeri moje, jadi moji su veći od vaših, jer se ruka Gospodnja podigla na mene. Tada one opet glasno zaplakaše. Orfa poljubi svoju svekrvu, a Ruta ode s njom. Ona joj reče: eto, jetrva tvoja se vratila narodu svom i bogovima svojim. Vrati se i ti za jetrvom svojom. Ruta odgovori: nemoj me nagovarati da te ostavim i da odem od tebe. Kuda ti ideš, ići ću i ja. Gde se ti nastaniš, nastaniću se i ja. Narod tvoj je moj narod, tvoj Bog je moj Bog. Gde ti umreš, umreću i ja, i tu će me sahraniti. Gospod neka me kazni, ako me nešto osim smrti rastavi od tebe. Ona kad vide da je ova čvrsto rešila da ide s njom, prestade da je odvraća. Tako su njih dve išle, dok ne dođoše u Vitlejem. Kad su došle u Vitlejem, sav grad se uzbudi zbog njih. Žene su govorile: je li to Nojemina? Ona im je odgovarala: nemojte me zvati Nojemina, već Gorka, jer me sve mogući obasu gorčinom. Bogata sam otišla, a Gospod me vraća praznih ruku. Zašto me zovete Nojemina, kad se Gospod podiže na mene i sve mogući me u tugu zavi? Tako se vrati Nojemina s Rutom Moavkom, snahom svojom, iz zemlje Moavske. Stigle su u Vitlejem na početku žetve ječma.